Moj današnji gost ima bogatu karijeru glumca. Ako pogledate njegovu biografiju, vidjet ćete da je učestvovao u skoro svakom našem značajnom filmu ili TV seriji, počev od 80-ih godina na ovamo. Meni je zaista čast i zadovoljstvo da ugostim jednog sjajnog kolegu. A kako kuva, otkrićemo uskoro. E, dragi moji prijatelji, zaista ne mogu da vam opišem kolika mi je čast što imam ovog gospodina ovde u mojoj emisiji. Bane Vidaković, dobar dan, dobrodošao. Ćao, bolje te našao. E, kako si, Bane? Jesi dobro? Dobro, malo mi vruće, proti kraja, ali dobro, to je već stvar kilaže. Jel' tako? A, dobro, i tebi je vruće, nemoj. Ali znaš šta, toliko voliš slatkiše? Ja, od tome ne možeš da odoliš. Ne mogu, to mi je veliki problem, ne znam kako, ali morat ću da se obuzdam. Onda nisam poznat po tom obuzdavanju baš. Ne, ja se sećam kad smo snimali zajedno jednu seriju sada nedavno. Bane može sve, ali slatkiše ne odbija nikad u životu. Uvek. Kako kuvaš, Bane? Nikako. E, u čemu se radi? Ja, naime, okrivljujem svoj posao glumu. Okrivljujem za to dve stvari. Što nikad nisam naučio da kuvam i što nisam naučio da jedem s guštom. Aha. To jest ono polako, sa uživanjem. Znaš kako kažu ljudi, provedi celo popodne u kafani polako, sa žvaći. Ja to nikad nisam uspeo. Zbog toga što se na setu jede brzo, kuso... Kakva tako ima je. Hrana, takva nema. Znači, naviko si svašta da jedeš, u principu. Pa da, uglavnom, nemam vremena i iz toga i lenjosti malo nemam, kako bih rekao, nisam naučio ni da kuvam. Ja sam se, kako beše, s 23 oženio, s 25 sam dobio sina, s 30 čerku, s 40 sam se razveo, već sam sve završio. Tako je. A u 40 da učiš da kuvaš, pa ne ide. Ali da jedem, volim. Da jedeš, voliš. I zato ću danas da te naučim kako da napraviš projanicu sa sirom, sa spanaćem, sa svim nekim divnim stvarima. E sad, ti si mi ovde specijalni gost, znači ništa ne treba da radiš, trebaš samo da uživaš ovde i da pričamo malo o tvojoj karijeri i o tim nekim divnim stvarima koje si uradio u svojoj karijeri. Ali ja mogu usput da te pitam šta? Možeš, evo. Ja ću prvo i pre svega u stvari da iseckam jedan crni luk, to je pola crnog luka, da ne pretjerujem. Na kockice i da prodinstamo malo na malo maslinovog ulja i to je prvi korak koji radimo za ovu projanicu. Dobro. Sad možeš ti da pitaš. Eto, sad ću ja malo da pitam. Zaista, počeo si karijere nekih 80-ih godina, početkom 80-ih godina i ja ovako, dođem ja ovako na Instagram, na internet stranicu da vidim koliko si čoveče filmova i serija uradio. Ne znam. Ljudi, evo ja se ježim sada, to je jedna ozbiljna velika karijera. Da. Jel imaš nešto sad kad praviš retrospektivu, mada je vrlo rano za pravljanje retrospektive, a kad vidiš ovako, kažeš, ok, od svih tih gomile filmova, reditelja sa kojima si radio, glumcima sa kojima si radio, koji ti je projekat bio onako da kažeš, ovo je nešto što je bilo life changing. Ovo je nešto što mi je možda promenilo karijeru. Pa evo, Anko, probat ću da ti to nekako kratko sažeto odgovorim, mada je pitanje kompleksno. U suštini nema nikad jedna tačka koja ti menja sve. Uvijek je to par stvari koje se poklope, kako bih rekao. Znači, po svemu sudeći da nije bilo, ne znam, Sivog doma, cela ta generacija, Laušević, Lečić, Cvijanović, mi svi ne bi videli bela dana, što kažu, da nije krenulo sa Sivim domom. Sa Sivim domom je krenulo opet toliko uspešno i dobro da smo svi počeli da dobijamo odmah posle toga pozive neverovatne. Da. Ja sam, čini mi se, radio prvi film, Darka Bajića, direktan prenos. Aha. I sa velikim našim rediteljem, pokojnim već Žikom Mitrovićem, sam radio Sava Malu, to je jedan veliki film o drugom ratu u Beogradu. Dakle, od 82. kad se to dešavalo, pa nadalje sledeći 5 godina sam non-stop snimao.
Da, da, da. Ja kad sam video onako, tih 80-ih, 90-ih godina si bukvalno snimao po recimo nekih... Po tri filma godišnje, recimo. Tri filma godišnje. Ne računam serije, pozorište i ostalo. Da, ali si uvek bio zaljubljenik u sve to i u film i tako dalje. I bile su mi interesantne jako priče koje sam čuo, a koje si mi pričao jednom prilikom. A to je kako si kao student ulazio na fest na zabranjene filmove. Čekaj, to mi je genijalno. Pa znaš da, to mnogi danas ne znaju ljudi, ali fest je... tih 70-ih kad je počeo i pa najmanje sledećih 10 godina bio jedini prozor u svet ovdašnjim umetnicima koji se bave filmom, jel? I uopšte publici je fest značio videti šta se dešava u svetu i šta je kao glavno tog momenta. I to je podrazumevalo da su dolazili ozbiljni ljudi, glumci, da se poklone ovde velike zvezde od Liz Taylor, pa nadalje dolazio je čak i, ne znam, De Niro, koji je, znaš da je nazvao čerku Drina. To znam, da. E, on je zaljubljen u Srbiju. A kad je bio ovde, ja sećam, novinari nisu imali pojma ko je on. On je jedan onako dosta privatno, ne deluje previše ugledno, tad kad je bio mlad, pogotovo je ličio na Balkanca. Nisam ga nešto upoznao, sam ga video par puta dok je tu se muvao. On deluje kao neki Balkanac onako i ne deluje previše kao filmska zvezda i ovi su ga zaobilazili potpuno, novinari naši. Ovo je neki nebitan. Ovo je neki babaja tu bez veze. Pa posle ga shvatili ko je on, onda je bilo kukulele. Elem, mi smo kao studenti, Indeks nam je služio kao ulaznica u pozorišta, a boga mi i na neke projekcije na festu. Međutim, ne na sve. Ono što sam ja tebi pričao, to su te čuvene zabranjene projekcije. Da, to jest projekcije, to se tad zvalo za novinare. Aha, dobro. A u stvari šta je bilo, ta komunistička Jugoslavija je imala cenzorski jedan telo, jedno cenzorsko, koje, da se razumemo, ima i u Engleskoj, ima svuda cenzorsko telo koje brine kao da publika ne gleda previše nasilne ili previše, ne znam, devijantne filmove. E, tako i ovde bilo. Ili previše protiv sistema. E, da. I sad, šta se dešavalo? Dešavalo se da neki filmovi nepravedno dobiju takve titule, kao da su antisistemski ili da su... U ovom slučaju o kome ja pričam, to je čuvena Paklena pomoranđa Stanleya Kubricka. Zabranjena. Koja je zabranjena čak bila i u Londonu, da se razumemo, u jednom momentu. A u toj meri je to ražestilo Kubricka, da je Kubrick na kraju sam sebe cenzorisao i povukao Paklenu pomoranđu iz bioskopa u Londonu. Ne znam da li to znaš. Ne, nemam pojma. Znači, on je toliko bio popizdeo što ovi mu zabranjuju i što mu uopšte zameraju kao na tom filmu, da je na kraju sam cenzorisao sebe i povukao film iz bioskopa. Ovde u Beogradu je to prikazano na noćnoj u ponoć projekciji u Domu omladine. Dobro. A mi klinci sa Indeksima smo naravno bili odbijeni na vratima. Ne može, odbi. Neće da nas puste. I ja se sjećam da nas trojica je ušlo preko krova Doma omladine. Popali smo se nekim požarnim stepenicama. Sjećam se pa nešto preko nekog tunela. Pa to je bio čitav onako poduhvat jedan. I uglavnom smo uleteli u zamračenu salu upravo u momentu kad je kretala špica. Tako da sam s ponosom odgledao, mogu da kažem, Paklenu pomoranđu među prvima u Beogradu. Pa sjajno. Ali sjajna je priča. Ali nekako tvoj taj avanturistički duh, i to mi je bilo interesantno u jednom intervju kada si rekao u stvari da si ti zapravo proputovao čitavu Evropu autostopom kad si bio zaista baš mlad. Koliko to zapravo govori o tadašnjem nekako bezbrižnosti tog vremena? Jeste, i to ne samo kod nas, nego cela Evropa je bila opuštenija mnogo nego što je danas. To ti je jasno. Jasno, da. Znači, ja sad ne govorim samo o pandemiji. Već i pre pandemije Evropa prestala da bude mesto zbog terorizma, zbog raznoraznih, ne znam, nija imigracionih problema. Više Evropa ne podsjeća na onu opuštenu Evropu koju smo mi 80-ih obilazili sa rančevima. Ali znaš šta, ono, kada si mi pričao, recimo, dok smo bili na setu, pa sam slušao sve te tvoje divne priče i o poznanstvima sa hrvatskim glumicama i o tim divnim provodima koje ste imali, ja moram da priznam da, evo, ovako kao, tek malo mlađi od tebe, zavidim
na takvim provodima. Slušaj, nije to, kako bih rekao, jedino nam ta sećanja zaista i ostaju, jer je toliko se promenio ceo svet, da teško će se to ponoviti. Teško. Teško će se to ponavljati. Mi smo imali tu privilegiju da sa Pasošem, koji je taj čuveni crveni SFRJ Pasoš, koji je bio dovoljno da pokažeš i nisi morao da imaš nikakve vize, posebne ništa. Jasno, da. Ja sam recimo od 13. do negde 25. 6. obišao jedno tri put uzduži popreko Evropu, samo stopom, Interrailom. Interrail je dobra stvar, to je nešto vozovi, druga klasa vozova po Evropi. I ta karta je koštala nešto 300 maraka, nije skupa, to je za studente. To je za studente, to je imalo 26 godina kao jeftinije, da. I to postoji, ja mislim, i dan danas, možda slično, možda ne tako, ali mi smo to obilato koristili, kako bih rekao. Normalno. I Boris Komnenić, moj kolega, dragi i ja smo... Divni Boki. Baš da, Maš me je napustio nezgodno u ovo vreme kad smo matorili, bi mi dobro došlo da malo igramo šah. Dobri, Boki. Ali moram da kažem, to je jedna priča koju zaista sada svi znaju, recimo. Ali Boris Komnić je u stvari bio zaslužan za to što si ti upisao akademiju, je li tako? I to prijateljstvo je trajalo dugo. Pa, znaš kako, imaš ti onih prijatelja koje viđaš i one prijatelja koje viđaš kad možeš. I Boki i ja smo u jednom momentu povukao nas je život na razne strane, ali smo nastavili da se družimo ako ništa drugo kroz posao. Da. Onda obojica smo u Narodnom pozorištu, bili u angažmanu, tako da ostali smo prijatelji skoro do zadnjeg momenta, smo se čuli bar jednom mesečno, kako bih rekao. Ne znam šta bih rekao, on mi je kriv, da. On mi je kriv, on mi je, da ga ne bih nervirao šta da upišem, on mi je rekao dođi na akademiju, nauči jednu pesmu i dva monologa, pa ćeš da vidiš. Ako nije hteo ni da me sprema. Ništa. Ništa, kao, nemoj, samo mi se skini kao skičmen. A čekaj, on je već tad bio glumac. On je bio na drugoj godini, kad sam ja završio gimnaziju, on je bio na drugoj godini kod Predraga Bajčetića, profesora, pošto sam ja na kraju primljen bio, ali prvo sam bio odbijen kod Minje Dedića te godine. Aha, dobro. Da. Zato što sam bio obražen. Jel' tako? Pa, znaš šta, ja sam imao... Svirao sam gitaru od 7. godine, imao sam neke rock bendove, jedno tri benda sam imao u to vreme, bilo garažnih bendova po Beogradu. I mislio sam da je to isto. Sviraš gitaru u bendu, malo sve, i kao to. Ili izađeš pa pričaš neki monolog, to je isti džao. Nije, ne, ne. Nažalost, nije isti džao. Ne. Da, reci da. Pa ništa, htio sam kažem, bio sam toliko uobražen da nisam dobro ni naučio taj tekst koji sam nešto spremio za prijemni. I onako sam izašao i imao sam toliko strašan šok i tremu kad sam shvatio da mi se tresu noge i da mi je zadebljao jezik, da ne mogu da izmucao sam nešto i pobegao napolje. Tako je. Ali kada pričamo o tim nekim tvojim poznanstvima, znam da si radio sa mnogim svetskim facama i nekad kada smo pričali pre izvesnog vremena, rekao si mi da poznaješ neke svetske glumce i svetske face sa kojima si ili radio ili se upoznao itd. Kakav su utisak ostavljali na tebe i koliko ste bili bliski? Jeste se družili? Šta ste radili? Pa evo u čemu je stvar. 80-ih smo, baš Boris i ja, dosta radili tih koprodukcija. Naime, 80-ih je Beograd i uopšte Jugoslavi bila Edlorado za snimanje stranim produkcijama, jer je ovde prosto... Bilo sve jeftino. Bilo sve jeftino. Imali su more na sat vremena, pustinju, planine u Sloveniji. Sve je bilo na sat vremena leta avionom, a to je kod Amerikanaca blizu. Jasno, tako je. A drugo, imali su obučenu radnu snagu, znači ljude koji znaju da rade na filmu, pa čak i glumce koji znaju engleski da govore dobro. Tako da smo mi ladno dobijali na kastinzima velike uloge, ne ono drugi stražar levo, nego smo radili velike uloge. Ja i Boki smo igrali u filmu koji se zvao... Jao, kako se zvao... I tu smo upoznali obojica, Oliver Reeda recimo i Davida Karadina. Kill Bill-a, da. Dobro. I čekaj, jeste kao radili sa njima? Sa njima, ja sam baš sa Karadinom imao par velikih scena.
Oni su bili special guest star u tom filmu koji je bio nešto o drugom svetskom ratu. Da. Recimo B produkcija američka, ali solidno sasvim. Da. I naša JNA im iznajmila tenkove, džabe, sve to. Daj sve. Posade, sve to bilo boom, tras. I ovaj Oliver Reed igrao nekog nemačkog generala, sećam se, a Karadin i ja smo imali dve ili tri scene prilično velike. Jedno me je spasao od reditelja. Naime, obojica su sjajni ljudi i moje iskustvo je da što su veći glumci i veće zvezde, to su skromniji. To su skromniji, da. E, a reci mi ovaj, kod nas, recimo, kod nas uvek tako kao, kad te pitaju kao mlađeg glumca, kažu, e, ovaj kao, kako je raditi sa velikim zvezdama? Zar su oni, ne znam šta ovo, ono, samo mi znamo kako je raditi sa velikim, velikim zvezdama. Ti se ubrajaš, naravno, u velike zvezde, nemoj, ali to jeste tako, ali ti se zaista mnogo razlikuješ ovaj, po stavu i po svemu, u smislu da, ovaj, ono što je, evo sad ću ti ovo iskreno reći, ono što je mene na kraju kupilo kod tebe kada smo završavali seriju. Znači ovako, ježim se sada. Dakle, završavamo seriju. Bane i ja imamo poslednju scenu serije. Posle svega, Bane se meni zahvaljuje što je radio sa mnom i kaže izvini ako nešto nije bilo kako treba. Pa dobro, to ne. Ali koliko je to ljudski, Bane? Pa čekaj, ti si mladi kolega. Kako, naravno, ti se zahvalim. Ali koliko je to divno bilo, zapravo. I to je meni ostalo kao, koliko god da smo imali teškoće u snimanju i svega, uvek ima, meni je ostalo, da ti kažem, pogledaj koliko je Bane velik čovek. Ne, ne, uvek ima teškoće, ali kako ti kažem, ja i svađe čak koje se tiču posla nastanu zbog kreativne nervoze, ne znam čega, ja to ne uzimam ozbiljno. Ja to opraštam. Bilo je par situacija kad mladi glumci naše kolege dvostruko, trostruko mlađi od mene pokažu izvesnu dozu, ne znam, nija nestrpljenja, nevaspitanja ili nečega. Ja to zaista brzo zaboravim. Znam. Ne, veruj mi. Ja. Znam, Bane. Ja zaista to brzo zaboravim jer to računam u kreativnu nervozu i u prosto deo procesa i tako dalje. Vi ste svi divni momci i devojke. Neko je talentovaniji, neko je manje talentovan, neko je povukao vaspitanje od kuće, neko nije. Ali uglavnom ste okej. Okay. Da, uglavnom smo okej. Okay. Ali ono što tebe krasi jeste jedna brzina u poslu, da uvek znaš tekst, da si uvek veoma profesionalan i da smo mi... E se sećaš da smo snimili 27 stranica teksta, ti i ja, od 11 do 3:30. To je bilo ludilo. To je genijalno bilo. Ne, stvarno su svi zinuli kope. Ali gledaj, nema razloga, ne bude tako. Ti si mlad, sposoban glumac, ja sam dovoljno odgovoran isto da neću doći nespreman na set, kako ti kažem. Uvek spreman. I mi smo to šamarali. Kako ide ono? Bane one shot je. Bane one shot, tako je. Bane sve snima iz jednog kadra. Znači nema, dva puta se ne ponavlja. Tri je problem već. To. Divni čoveče, ovo sada ide u rernu. Dobro. Ide 25 minuta na 220 stepeni, projarica je ova gotova. A idemo da pitamo Bane te neka pitanja, idemo odmah na drugi brzinski recept. Eto ga. Bra. Nabroj tri omiljena jela. Uf, jel moraju da budu, jel može ovaj sve tri slatne? Ne, ajde ovako. Sarmice od zelja sa kiselim mlekom. To mi je još od bake. Klasična četnička gibanica koju pravi moja tašta Slovenka. I recimo sve vrste slatkiša. U smislu, joj, ne znam, bečka posla stičanica, pa šta god. Slatko ili slano? Ja, slatko. Omiljena strana kuhinja?
Omiljena strana, nažalost, italijanska, znači sve one paste i sve ono od što goji. Šta nikada ne bi probao? Izbjegavao sam do sada i nadam se da ću uspešno izbjegavati nadalje sve te ljigave stvari iz mora koje nisu riba. Šta radiš kada ti jelo ne uspe? Meni teško može da ne uspe pošto ne kuvam, ali dešavalo sam i posluže ovaj jelo koje nije uspelo. Pa pošto sam glumac, ja obično odglumim da je odlično jelo, bez grimasa i tako dalje. Jedino moja bivša žena zna da kad promaši, onda bolje da beži iz kuće, misli. Šalim se, nije baš tako. Joj. Kada bi bio začin, šta bi bio? Začin? Oraščić. Najčudnije jelo koje si pojao? Uf, najčudnije jelo su bili neki puževi u nekom srećom dobrom kremu. Tako da nisam imao ideju uopšte da jedem puževe. Koji slatkiš ti je omiljen? Oh, nemam omiljen, sve volim. Sve. Današnji gost Bane Vidaković, evo ga ovde. Tu je i ja pripremam tebi sad, Bane, u stvari mašnice sa kobasicom i sa pasuljem. Još to dobro zvuči. Dobro zvuči, ali ne znam da voliš testenine, ono, kao to ti je okej. Italija, rekao si, ne možeš bez Italije. Da. Dok ja sve ovo radim, prvo što treba da uradim jeste da u stvari malo stavim ove kobasice, da se samo malo termički obrade, a ono što mene jako interesuje, u poslednje vreme stvari koje si radio, a što se tiče filma, jeste jedan zaista fantastičan film iz aprila ove godine. U pitanju je Vikend sa Ćaletom. A, da. E sad, postoji jedna divna priča kako si zapravo započeo rad na toj ulozi. Da, da. To je ta priča. Ja, naime, iz te moje generacije je takav običaj izgleda. Mi smo uglavnom sedeli kući i čekali da nas neko pozove za film ili seriju ili nešto. A ja sam se ovde prvi put borio i izborio za ulogu. Dobro. Zašto? Zato što Momčilović, koji je pisao scenario i koji će režirati taj film, me sreo, dao mi taj scenario i rekao, pročitaj ovaj, pa mi reci, javi se, jel ti se sviđa, šta bi igrao? Aha. I nije mi rekao na šta da obratim pažnju. Dobro. Međutim, ja sam odmah, nekako posle prvih 10 stana, se zaljubio u tog Batu Konja i kao da znam tog čoveka iz mladosti. To su ti tipovi ispred Doma omladine, redari i tako, to sve neki rvači i tako. I bio je Čita čuveni jedan. I ja ga nazovem, već je bila duboka noć i kažem, znaš šta, ja ću ti, Momčiliću, sad poslati na Viber trominutnu improvizaciju kako mislim da treba... Da treba da izgleda. I onda, pošto sam bio upravo radio zube kod zubara, izvadim gornju ovu klepetušu i veštačku i snimim bez nje trominutnu improvizaciju. Jezda je u Havani, leči se od raka, a ja mu referišem u Bata Konj šta se dešava u Beogradu. Dobro. Momčinović me pozove posle jedno pola sata i kaže, ja se još uvek smejem, idiote, jedan. Kako si se setio da izvadiš zube, majo? Ja kažem, sad imaš priliku i nikad više da me snimiš bez zuba. I naravno dobio sam ulogu na tu prevarantsku foru, ali zaista sam znao da će to da valja, kako bi ti rekao. Jasno. A ili imaš, mislim, sjajan je film, mislim da se sad već završila, u stvari, u septembru smo, dakle, završila se eksploatacija i sve živo, ali je nekako ostalo upisano u nekakve anale. Ostao je fantastičan, da, on je možda najgledaniji bio film prošle godine, ja ne mogu sasvim sigurno ti kažem, ali je bio... Dakle, u ovakvim okolnostima, pandemije, osakaćenih bioskopa, najgledaniji film. S obzirom da si uradio toliko filmova i toliko serija, jel postoji nešto što te kao glumca sada kopka u smislu šta bi mogao sad da uradim? Šta je ono što je zanimljivo? Jel ima tako nešto posle toliko bogate karijere? Vidi, iskren da budem. Nemam velike neke izazove u glumi, ali bih... Verovo ili ne, režirao neki film. Opa! Da, odjednom... A to nekako, u stvari, ide to da kao glumci... Pa ne, prosto u nekom momentu, kako bih rekao, ako ima nešto što nisam odigrao, to je eventualno u pozorištu, ali na filmu, televiziji, zaista nemam nekih neostvarenih želja. Jasno. Naravno, neću nikada odbiti nešto zanimljivo ili zabavno, kao što su...
tri muškarca i tetka, gde smo se ti ja upoznali, gde je to jedna zabavna urbana serijica i sasvim okej. Ali moje želje sad su više okrenute ka tome da nađem neku dobru priču. U stvari, lažem, imam već dve, tri dobre priče u glavi koje bi eventualno režirao. Opa, je li to znači pozorišni komad ili neki film? Ne, film, baš film. Dobro. Da, baš film ako nađem financijere, naravno. Jasno, da. E pa dobro, to je jedna nova, nova u stvari... Što da ne, baš zato me i ono kopka. Mislim da znam, posle ovoliko filmova i... Normalno je, kako bih rekao, da glumci... A nekako se je pokazalo to, u stvari, znaš, kao i Bijela koji je glumac, kad je počelo da reša, nekako mi znamo glumačku bit, što nekada reditelji... Ako je nešto sigurno, znaću kolegama da objasnim šta hoću da mi odigraju u kadru, kako bih rekao. A uzu bi nekog dobrog asistenta režija, mi pomaže što se tiče kadriranja i nekih tih osnovnih stvari. Ali, kažem ti, već toliko sam, 50-ak, 60 filmova, ne znam koliko sam... snimio taman da sam i netalentovan naučio. Tako da vidjet ćemo. Ako uspijem da zainteresujem neke financijere, pozvaću te obavezno u film. Da glumim, molim ti. Morat ću da te pozvati, ti vratim ovo gostovanje. Tako, ja mogu da kuvam u filmu. Ne možeš ti da glumiš, ne. Šalim se, naravno. E, samo da objasnim šta smo za sada uradili. Ajde. Dakle, ovako, pazi ovako. Uzeo sam kobasicu, malo sam je... Propržio, onda sam je izvadio i ona sad čeka. Dobro. E sad, stavio sam malo tikvicu kojoj zaista malo treba, isekao je na kockice, ona je mlada, ona praktično možda se jede i sirova. A sad ću na sve ovo da stavim i nešto malo spanaća. Dobro. Dakle, recimo jedna šaka spanaća i uzet ću paradajza, recimo ovaj cherry paradajz, pa ću sve to na polovine ovako da isečem. Da isečem na polovine i da stavim i to. Ove mašnice sam već unapred skuvao. Tako je. I sad samo nalijem praktično bujonom i sačekam da se sve to lepo zgotovi. A šta ćemo, pasulj? A pasulj stavljamo na kraju. I sad stavljamo sve ovako. I još malo ću ovo da dinstam. E sad, pošto smo radili ovu tu humorističku seriju... Tri muškarca i tetka. 17 tetki, da. Radili smo, 150 epizoda smo radili, onoliko smo radili. Muški smo odradili. U muški smo odradili i za kratko vreme. Da. 9 meseci, 8-9 meseci smo odradili sve. I generalno u poslu susrećeš se sa... raznoraznim ljudima, ali nekako, čini mi se, znaš, postoje oni eksplozivni glumci koji odmah kažu sve, koji su odmah ne znam šta. Ti si od onih glumaca koji smiruju situaciju, koji jednostavno kao, ajmo ljudi da radimo, to je najbitniji, tako. Je li to deo karaktera ili je to naučeno? To je deo karaktera. Ja sam imao dedu koji je uvijek govorio da je najglasniji u sobi, najslabiji u sobi. Aha. Dakle, siledžije ne podnosim i mislim da se silom, da se prosto lepom rečju mnogo više postiže, kako bih rekao. Jasno. Naravno, neki put te život natera i da odreaguješ malo i grublje, ali u suštini nema situacije koju ne možeš da rešiš jednom dobrom energijom, kako bih rekao. Jeste, jeste. Pozitivnom energijom. Jeste. I koliko je to u principu zapravo zahvalno kada glumac ima tako nešto, zato što je glumac onda uvek na dobrom glasu, jer se sa njim može lako raditi. Možeš raditi s takvim čovjekom, da. Vidi, sad ima tu raznih nešto, tu ti kažeš, eksplozivnih karaktera, ima glumaca kojima treba uzbuđenje na snimanju da bi mogli uopšte da budu... Znaš, to različiti smo ljudi. Ali, Bane, za to se uči škola. Slažem se. Usačko, doj do napumpa. Ima onih glumaca razbijača. Žilamo ovdje. Onih glumaca razbijača, pa kao uzmu da lome sve zato što kao to je gluma. Prvo, kako bih rekao, ta filozofija da je... Moja filozofija je da je manje uvek više i da... Tako je. Da tu treba naći... Mislim, osnovno pitanje svake umetnosti je mera, dragi prijatelji, kao što znaš. Znači, mera i u glumi je isto tako mera. I to su osnovne reči u našem poslu. Ono što može da se postigne fizičkom glumom, to su pokazali holivudski glumci u svim tim filmovima, znači akcionim i tako dalje, to je fizikalija. A ovo što mi radimo, komedija, pa i drama, pa i
to je nešto drugo. Da. E, a šta ti više leži, pošto si glumac Narodnog pozorišta u Beogradu već jako dugo i tamo igraš zaista puno, puno, puno predstava. Jesi se već negde opredelio, mislim, u ranom periodu karijere da ćeš da budeš komičar ili ćeš biti dramski glumac? Šta ti je više prijalo u toku karijere? Ne, nisam se ništa opredelio. Aha. Gomilu stvari u našem poslu mi radimo instinktivno. Jasno. I mnoge stvari koje su posle se ispostavilo kao moj fah, da kažemo, ili ne znam šta, kao on je odličan komičar, ispostavilo se da je pogrešno, da ja mogu da igram i sad sam imao, ne znam, Čehovljev pre 2-3 godine kad je to bilo, Tanja Rigonat je režirala, Čehovljev komad gde sam dobio oktobarsku nagradu, odnosno to se sad ne zove više, nagradu grada Beograda na polju pozorišta i umetnosti za jednu vrlo tragičnu ulogu. Kad si dobio to, koje godine? 2017. ili 2019. ne mogu sad... Ja sam posle tebe dobio odmah. Jel' tako? Evo ti ga majstore. Ali hoću da kažem ne za komičnu ulogu, to sam hteo da kažem. Dakle. Potpuno suprotno nešto. Za dramsku ulogu. A zašto, Bane, molim te, ljudi misle da je dramska uloga nešto što je mnogo značajnije nego komediografska uloga. Jer samo mi glumci znamo koliko je teško zasmejati čoveka. Igrati komediju je jako teško. To je užasno teško i to treba znati, zato treba biti rođen. Apsolutno se slažem i to je posebna vrsta talenta, kako bih rekao. Međutim, zbog nečega ljudi reaguju. Pa vidi, to je stvar emocija i u jednom i u drugom pogledu. Ti kad ljude nasmeješ uspešno, oni će te, dakle, ako ti poveruju, zavoleti i imati stalno neki prijatan osjećaj kad te vide i tako dalje. Međutim, ono gde će ti priznati kao da si veliki glumec, to je kad te vide u dramskoj ulozi. Jao jeste! Jao jeste! Ali zašto je tako, to je teško objasniti. To je potpuno neverovatno. To je potpuno neverovatno. E sad, došlo je vreme da završavamo i ovo jelo. Dakle, video si, Bane, šta smo sve uradili. Stavio sam sve bukvalno unutra. Ovo treba da se krčka. Stavit ću polovinu ovog svega. Da prosto ne... Stavio još. Znači, može me sastavljamo još. Dobro. I sad ću ostaviti još malo ovo da se krčka. I zatim, kad se ovo još skroz ukrčka, stavljam ovo i ovo unutra, pomešaš sve, ima da jedemo posle emisije. Kako da ne? Ja sam već ugladneo. Kako da ne? Ništa, idemo odmah na recept za ove mašnice i idemo da prikažemo šta smo sve danas uradili i da se opraštamo, nažalost, od mog današnjeg divnog gosta. Danas smo pripremili dva jela, trojanice sa sirom, spanaćem i lukom i ovo drugo jelo koje vidite, to su mašnice sa kobasicom, sa pasuljem, svašta smo stavili unutra, ali Bane mi je zadovoljan, to mi je bitno. Uf, jedno čekam. Jedno čekam, ništa, onda ćemo da... Gasi ga. Gasi ga. Sad ćemo polako da završavamo emisiju, ali da mi kažeš još jednu bitnu stvar, a to je filmski projekat koji te očekuje sada na jesen, radi se nešto lepo. Da, ovaj... Neću puno o tome reći, ali reditelj Milorad Miličević Debeli ima jedan davnašnji svoj san, ja bih to tako nazvao, želju da režira film o ubistvu u Košutnjaku Kneza Mihajla i uopšte o toj priči koja je dosta tipična srpska priča. Znači, taj čovjek je bio možda najobrazovaniji Srbin tog vremena, sigurno, i vodio nas je ka Evropi i mi smo se vrlo brzo dogovorili da ga ubijemo. I to je tipična priča ovog podneblja, kako bih rekao. Mi tirane trpimo po 10, po 20 godina, stenjemo. A ove što nas vode ka demokratiji, ka Evropi, ka nečem boljem, to odmah ubijemo za čas. On je na kraju izgleda uspeo da sakupi sredstva i trebalo bi u septembru, krajem septembra, da krene taj film, koji će možda biti i neka kraća serija, ali dakle bez nekih ambicija da bude serijski program, nego prosto da se o toj epohi, ajde da kažemo, ja igram tu jednu ulogu srednje veličine, nije ni bitno, drago mi je da sam u toj priči, jer mislim da je odličan scenarij, da je odlična priča i da će on to dobro uraditi. Eto,
Pa sad, znaš da u ovom poslu nema garancije. Što se tiče pozorišta? Pozorište je jedna tužna priča, kako bih rekao. Dakle, ja sam u Narodnom pozorištu, obično imam ne manje od 7, 8, 9 naslova, neki put i 10 se dešavalo naslova da igram, što je možda preterano, ali igrao sam svaki drugi, treći dan. Sada igram, daj Bože, dva puta mesečno. To je malo. Za glumca malo. Mislim da je to zbog nečega nepravda prema pozorištima učinjena. Ajde, mi smo nacionalni teatr, pa smo dotirani od države, pa ćemo preživeti, ali pozorišta kao Zvezdara teatra, recimo, gde sam ja imao dve predivne predstave. Upropašteni. Potpuno ne znaju šta da rade tako ljudi. I sa tim ograničenjem da sme, ne znam, Zvezdara sme 200 ljudi samo da pusti unutra. Jasne. Ali nekako se svi nadamo da će ovo sad sve da stane, da stane i da krenemo, mislim, da mislim, radimo. Ja molim vas, ljudi, vakcin ili već uradite šta morate. Upravo to. Dajte da malo počnemo živimo. Ja upravo to. Počet ćemo da živimo. Da. Bane Vidaković, meni je bilo veliko zadovoljstvo, dragi moj druže. Bane, također, hvala ti što si došao kod mene. Ja se nadam da ćemo se vidjeti u nekom poslu, vrlo brzo. I u nekom novom projektu. Tako je. I ja se nadam. Hvala vam puno što ste nas i danas gledali. Prijatno doviđenje.